Да почнемо. Ай, прво се представим. Мой име е Мирослав, Черен Мирослав. Мика ме зову, или Мире. Зави се даде босанска или обрва зване. Да, имам 35 година и едно 20 година искуство у дизайну и графици уопште. То е био неки процес, а тако. Ходен сам док вебраш ние клиено. Това е во смислу графичкога дизайна. И полако сам се убацивал ту причу. И сад, нисам сигурен чиме се бавите, али вероватно долазите у контакт са интерфейсом и графиком у неком облику, неко мање, неко више. А може ће неко после предавање се још мало више заинтересувало. Тако, мене лично је увек значило како неки попричен који има искуство. И сваки тај разговор ме толку храбрио да сам се увидизао неку вишу лестрицу. Поред тога, један добар рад, али ајде, то ћемо мало касније. Веб дизајн. И сад, ја сам бака се спремао за ове предавање, мало сам се спремао, кажа дефиниција. И сад гуглам свашта пишу људи, али нико не гађа тачно шта је дизајн и нисам ја напред дошао тачна дефиниција. Зато што је јако релативна прича. И она ће вам углавно зависити од тога каква је пројекти дође и где се запослите. То је моје искуство. Негде веб дизајнер буквално влази само у Photoshop, а у некој другој причи, која може да би чише на моју, покрива много ширу слику. И мене се та слика више свиђа. И не знам у кој ћете прич упасти и у кој сте сад, али очевидно се охрабрим да идете у ширину што више. У сваком послу је то битно. У нечему што је иоле везано за уметност и тај визуални момент, као и музика, ширина је доста битна. Јео сам дошао до неке дефиниције. Тате реч дизајнер у глобалу, то је неко ко од нечега склапа нешто. Али га не склапа за себе, него то прави употребљиво, односно ће с тим нешто искомуницирао, тако? To je razlik između dizajnera i slikara, tako da dizajn je primenjena umetnost i prisutna, složit ćete se u svemu, pogotovo u svakom aspektu IT-a. Radilo se to o nekom internom sistemu, on i dalje ima neki interfejs koji mora se vidjeti, tako. I samo to dugme, ili naslov, ili neka lista, ili neki drop-down, je već dizajn. Da ne govorimo e-commerce sajtovi, fashion sajtovi, sportski sajtovi u kojima je akcijnat na grafici mnogo veća, tako. Šta je zanimljiva stvar kod dizajna? On je univerzalan. Grafika je univerzalan. Tehnologija kojom ćemo da prikažemo se danas poprilično iskomplikovala, tako. Nekada su postali samo slikari, tako mislim. Nije bilo fotografije ničega i umetnik je bio jedini koji je znao grafiku. Danas mediji na kojima iznosimo grafiku možem da ih nabranu, tako pojavom gadgeta, mobilnih uređaja, tableta i svega se priča poprilično iskomplikovao, ali principi su ostali isti. I to je ono što je dobro, što se dosta lako prenosi. Znači, tehnologija koju mi iznosimo, krajnji korisnik, neko to mora da vidi, se različita, tako. Možemo sad pričati o programskim jezicima, o medijima i to, ali ono na kraju što vidimo, uvijek isto. Žuta je žuta, hiljadama godina, možda pričamo kad je postala sveta, tako je žuta. Slovo i tipografija je slovo i tipografija. I ovo je zanimljena jedna slika, baš zato što nisam mogao da napravim pravo definiciju dizajnera, izabrao sam ovu sliku na kojoj je blaga konfuzija, tako? Šta radi jedan dizajner? Imamo malo koda, tako? Malo problema, pa je potrebna kafa. Boje, ideje, crtanja. Ovo sam uzeo kao zanimljiv primjer inspiracije ili filtera koji su potrebni u svakom poslu. Pogotovo u tom kreativnom izražavanju. Tako da ova slika odražava jednu celinu na kojoj dobijemo neki
I ajde da pratimo slajdove. Današnje predavanje će biti dosta univerzalno I pomenut ću samo neke celine. Svako od njih može se razrađuje danima, ima svoju priču, ali ajde da počnemo ovako. Šta pokriva jednog web dizajnera? Različito je od grafičkog dizajnera I print dizajnera. Ja sam dugo godina bio u print dizajnu. Principi te vizualnosti su isti, ali zbog tehnologije priča je malo drugačija. Opet će biti više usmereno na IT I web dizajn, ali generalno univerzalno. I ja sam to podelio u neke tri grupe opisa radnog mesta. Imamo UX, čuli ste za reč UX, je vam poznato tako. UX, UI, FX, sinus plus kosinus. Što više priloga, tako to su zbiljniji ljudi. Iskreno malo iskomplikovano previše I napumpano, ali ja sam izabrao svega UX-a. UX je User Experience Designer, na engleskom je zato što mora biti na engleskom, tako? Da sve što tražimo bez dizajnera na internetu je na engleskom. Tako da, svaki pojam je na engleskom I sve u programiranju je na engleskom. User experience. Kako ono što smo napravili korisnik doživljava? Znači, da ovo staće ovako. Glavna stvar. Znate, dizajneri kreću od cool, znate. Da bude ono wow. Da me istraže šta je treba da kaže. Ali u realnom svetu ide prvo ovo. Tu je moj kolega Ivan, s kojim mogla podeli iskustva s radom s klijentima. I gde dolazi kreativnost, a gde dolazi priprema tog dizajna I šta je pisac treba da kaže. Znači imamo taj user experience, odnosno kako korisnik doživljava naš sajt, da li smo mu dobro dali ono što hoćemo da kažemo I da li je video to što hoćemo, tako. Ako se mi bavimo, na primjer, modom ili prodajemo kompjuter, a on je kada je došao na naš sajt, prvo video 1000 reklama o kiropraktici ili nečemu, malo smo promašili, tako. Nismo nešto dobro napravili. Ima takvi primjer 1000, nećemo I danas toliko spominjati, ali hoću vam kažem, znači, da pogodim u suštinu problema, ono što je klijent da kaže. Grafik I grafički element, naravno, na tome se sve završava, I to je glavni deo web dizajnera, I frontend. CSS, HTML I browser editing. To je predavanje za sebe. Ja u suštini, pored grafičkog, dizajna, radim I deo frontenda, koji sam sticao okolnosti krenuo da radim. Posle mi se svidjelo. I onda sam shvatio stvari, da nije trebalo da se svidi, nego sam morao odmah da krenem. Zašto? Hoću da objasnim jednu stvar. Opet se vraćam na mediji kojim pravimo dizajn. To može biti olovka, pa tako, može biti kolaž, može biti Photoshop, a danas u web dizajnu pravimo grafiku kroz browser, tako? Znate tako, inspect element u Chrome-u I nacrtate cijel sajt iz glave, ako imate dovoljno iskustva. Da. Ubrzava priču nevjerovatno. Klijentu iznesete izmene bez da ste ulazili u Photoshop I cijela manipulacija sajta, ne samo u domenu grafike, nego I JavaScript, tako, može dosta toga da se uradi I istestira, a da u suštini na kraju samo ugasite I nema ništa tako, ali ste prošli proces. Ali što se tiče grafike, danas je trend da se Photoshop zamjenjuje browserima. Možete birati bilo koji, Chrome za sad najbolji. Što se tiče crtanja u browseru I od prilike već je, konkretno u mom radu, preuzeo 60-40%. Znači prvo ide u Photoshop, 60% ide u browser. Jako zanimljiva stvar I možda možete imati prilike da još jednom nekako da radimo o tim tehničnim stvarima. Ali zašto sam stavio frontend kao bitnu stvar? Dosta prijatelja koji rade dizajn I koji su na ovom delu, samo na ovom srednjem delu.
na srednjem delu, i imali su sreće sa zaposlenim negde gde mogu da rade samo taj deo. Razumete, znači neko će uraditi ulips, uradit će wireframing, znači što je wireframing, sivo na belo, tako poređe se layout, složi se ideja, sažvaće se sa klijentom sve, da se dizajneru on nafarba, i onda se da front-end dašu, a ono, znaš što, zavisi šta je dobro. I šta onda bude front-endaš, kaže, ne može. A ovaj kaže, e, pa nisam znao. A ovaj kaže, šta radite to, znaš, kako ne može 2016. Razumeš? I to je priča. Hoću da naglasim da je 2016. Da sve može. Samo pitanje kako je organizacija. Ovo je jako uska granica. Front-end, izbacit ću JavaScriptu, koja izbacit ću sad ovo. CSS, HTML, Photoshop. Ja ne želim da odvojim jednu trenutku. Prvo, front-endaš ne može tačno znaš šta si hteo, a ti moraš da koristiš novi mediji da bi crto s njim. Ajde da spojimo sad ovaj front-end i grafiku, može. Malo to će vam biti malo bliže. Šta je ono što i grafički dizajner i front-endaš moraju da znaju? Bez daljnjeg. To ova stvar ovdje. Tako. Naravno da više grafički dizajner, i šta sam tu napisao, savršeno poznavanje grafičkog softvera, nepoznavanje avatara limitira kreativnost. Tako. Odnosno, ako nešto ne znam da uradim, neću ni uraditi, uvijek ću da istegavam i radit ću ono u čemu se dobro osjećam. Tako. Zato često dizajneri rade jedan stil, zato što mu to prija, tako? Razumeš? Najčešće je to iz mog iskustva, zato što ne zna da napravi. A zašto sam spomenuo kopiranje? Zato što u procesu kopiranja, ja sam se bavio... To je moja prva ljubav, tako? Ilustracija. Strip. I to sam morao da učimo nekog. Ujak moj radio nekada za staru stripoteku, radio Black Stena i Zagoru. Jedno par serijala. Ja sam sledio kod njega u sobi. On ima onaj stakleni sto sa nemkama. Znate, kad uđete u takvu neku atmosferu, to se crta, znaš. Na stranu imaš talent, tako? A ti moraš da se ubaciš u tu priču, znaš. Ti sedeš, i on ti tako poređa sve to, i sad ajde ne crte. Razumeš? I on je to naučio, kaže, iskopiraj me. Kaže, kopiraj me dok ne dođeš tehnički do momenta da odlučiš, e, sad ću ja da odlučim kako će ti izgleda moj... Šta je to? Kornjača crv. Znaš, znaš. Da. Ok. I on je mene, znači, tero me tehnički da dođem do momenta da ta linija bude dobra, da odnos senki, do duše urađen u Photoshopu, tako, sa brašem samo. Ali opet, znači, otako, crtaš, nije bitno, to je taj proces. Tako isto i u web dizajnu. Jedan, home page. Malo fali header, malo fali ovaj sredini. Ok. Sviđa vam se neki dizajn. Vi ste front-endaš i nećete nikad praviti, odlučiti da ova fotografija stoji sa ovim logom i crtate ove ikonice. Ne morate to raditi. Ali šta radite? Učite kako se koristi Photoshop. Print screen, ubaciš u Photoshop i crtaš preko toga. Nema dalje, nema boljeg načina da tehnički sebe iznačate. Ok, kako ću strelicu, kako ću ovdje ovaj opasiti, kako ću... Evo dalje ću vidiš na slika. Ok. Kako sam ubacio grafiku ovdje, kako sam mislio, kako sam napravio senkicu, kako sam uradio pozadinu, kako sam ovaj krug ovdje ovdje. I to bukvalno, ja predlažem da se radi pixel perfect. Uzmite dobre dizajne i radite pixel perfect. Nemojte da kopirate popet da ne liče na to. Znači, idem u milimetar. Font ću ovaj da razvučem ovoliko, ovaj ću ovoliko, ovaj ću mali deblji da ovaj. Zašto? Dizajneri koji su iskusniji znaju zašto su nešto odmaknuli ovoliko, zašto su napravili različite boje fonta, zašto je ovo pomereno, zašto nije. Te stvari ne mogu da vam uđu u glavu dok ih ne vežbate.
Ja sad neću da vas plašim koliko treba da se vežba, ali ja, trudite se. Niko se s tim nije rodio da nauči te principe. I sad se vratim malo nazad. Čekaj, neću da vam brojko. Isteš? E, to, uvijek fali header, vidiš. Ništa bez headera. Okej. Kopiranje i teranje sebe da reprodukujemo nešto, usavršavamo alat. Bez ovoga ništa od grafičkog dizajna. Znači, bukvalno ništa. Ako koristite Photoshop 10%, radit ćete dizajn 10%. Ako ne koristite Photoshop bar 40%, imat ćete problem kada vam neki dizajner koji ne može stigne da uredi lepo 5D, tako kao ja, pa ga baci frontend dašu. A ovo je ono, kako da izradim PNG? Pa tu ti je sve, razumeš? I to nije do njih, to je da radi, ali znaš, neka neće imati priliku da ti on nikad pomogne, moraš da ga izradiš. Tako da ovaj, znači tehnička potpomorost, i tu je ono da se prekliču frontend i grafički dizajn. I još dokrabim sve frontend naše, da nateraju sebe, ne da smisle dizajn, nego da kopiraju neke elemente. U procesu kopiranja, ok, kako se pravi senka, idem na Google, kako se pravi. To je malo smora, tako to traje, to ako baš jako ne volim, ne znam da li želim tome, pa će vam biti mnogo lakše u vašem poslu. Da. Ovaj, grafički dizajner mora da se inspiriše, da istražuje i ima širinu. Pa tako. On ne može da iznese, grafika je emocija, kao i muzika. Znači, emocija mora da se iznese, ona se iznosi iskustveno istraživanje, tako. I to je ono što sam pričao, da možeš da istražuješ konkurenciju, tematiku, tako dalje. I još jedna stvar. Sujeta u... Pogotovo umetnici slikari, kum moj, na primjer, on je ovaj, zanimljivo je to, on je posebno najboljih mladih slikara u Italiji, završio Breru. Živo je Milano i slike su mu stigle do 8000 evra cene. On ima tamo neko. Malo da vam samo napravim sliku. I on je to sliko i samo to je sliko. I došla je kriza, tako, i stala je umetnost. I nastavio to isto da slika. I ja ga vratio sad u Beogradu i ne znam šta će ljudi. U dizajnu nema onog ega, razumeš? Sad, to je moj dizajn. Ok, to je tvoj dizajn. Ako klijent krene da gura na drugu stranu, pusti ja teče, znaš, to je proizvod. Znaš, ti ćeš ga izvesti na kraju kako si hteo. Ali ako zakucaš, čim se nešto nekom nije svidelo i misliš da jesi bio pravo, ne ide dobro, klijent jeste bio pravo. Ti se ubacuješ u projekat kao klijent koji se bavi grafičkim dizajnom. I to je suština problema. Znači, nisam ja neko sa strane, ne, ja sam sad za sajt, na primjer za Nike, na primjer, ja proizvodim Nike, sad ja moram da se ubacim u Nike. Znači, ja moram da razmišljam Nike. Ja se nekad budim ujutru sa projektom i ležem sa projektom, razmišljam šta, razmišljam. Nije dobra stvar, ali se dešava. Znači, morate da razmišljate kao klijent, znači, morate se prodati. Razumeš? Neću ući sad u tematiku toga, ali ovaj deo ovde, će vam generalno u životu značiti bilo što da radite. Da nešto tehnički savršeno izgurate i da se inspirišete, imate širinu. Kod vizualnih komunikacija, bez toga nema priče. Kada sam ovaj zbog? To je PDF, ovaj. PDF ima efekt. Reeksportuješ iz PowerPointa. Jedna tehnička stvar. Šta vidimo ovde? Ovde vidimo neke blokove teksta, tako. I sad, većina ljudi će reći kojima je tekst najprijatniji za čitanje, tako. Ne moramo puno stvari, jedan veliki broj stvari u grafičkom dizajnu. I zašto sam ovo izdvojio? Zato što ovo bitno jako za front-end i to je ta stalna priča. Aj ovako ide, e sad šta ide ovako? Front-end baš ne mora da razmišlja o vrsti fonta, ne mora da razmišlja o ikonici,
ali on mora da razmišlja o tehničkoj stvari, koliko je udaljen svaki red u rečenici na drugu. Ili like, hate, tako. To ne treba niko da ti kaže, nego se množi, tako. Veličina fonta puta 1, oni kažu 45, ja kažem 1,65, ne kaže 1,7, ok, na 1,5. Što znači da font od 16, tako, imaće like, hate 24. Imate toolove na internetu koje će vam to izračunati. I ako ste vi frontendaš, trudite se da ako je dizajner slučajno sabija tekst zato što ima ostao na auto. Ovo je Photoshopov auto. Vam se sviđa ovaj auto? Ne. Photoshopov auto je super auto, tako? Nemojte raditi na auto nikad. Dok ste u auto, evo, jedna stvar zanimljiva. Grafički dizajner. Ako ostanete na auto i Arial fontu, vas dizajn ne zanima. Znači, to ću vam reći. Hoću budem iskren. Dok ste na Arielu i auto u Photoshopu ste, znaš, nemojte življenje. Znači, auto nije dobar, ovo nije dobro, ovo je dosta dobro, tako? I na kraju dođemo do nekog bloka, tako, koji će ovaj... Tekst može se pružiti ovako, ali ako bi imao puno ovako na strani, počet će malo da leti sa strane. Puno tehničkih stvari i zašto sam ono na početku pričao da ima onaj kreativni deo web dizajnu, a ima onaj tehnički deo. I taj tehnički deo se prepliče sa web dizajnerom i frontendašom. Puno, 50% stvari može da uradi i dizajner i frontendaš sa liste. Znači ja krećem da radim sajt. Pa tako. H-tagovi, pa tako. Body font 16 ili 14. H-tag je ovoliko, ovoliko, nekoliko slažem, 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 slažem. Padizi su ovoliko, gridnji ovoliko. Te sve stvari nemaju veze sa kreativnim. Kad to složiš se, ili primetiš kao frontendaš ako bi zelo radio, onda ide onaj finalni tač. Zato tehnička potkovanost. I ja znam da dosta frontendaša ne ulazi u Photoshop da nešto nacrta, pa tako. Uglavnom se secka. Ono što je već nacrtano. Ja ohrabrujem da uđeš da nacrtaš. Skroz drugačija je priča kad si ti nacrtao dugme isekoga, a ne kad si sam ušao isekoga. Verujte mi da će se skroz drugačije razumeti Photoshop. Zato što u tom procesu crtanja i sečenja ti prođeš ceo krug. U samom sečenju ti će uvek ovo će ti ostati ono e, nije dobro nacrtano, znaš. Pa dobro, može da se nacrta dugme, nije problem, tako. Mislim, da se ne lažem. Zato ta granica između frontenda i grafičkog dizajna jako tanka, još više za dizajnera koji mora da zna, da se vratim nazad. Da sam bilo. O-o. Da sam ti zakus. Čekaj, tu ću. Evo, idemo. Znači, dizajner danas izlazi iz Photoshopa i ulazi direktno u kod. Zašto? Zato što danas je CSS trojkama, tako, crta 90% stvari. Ono što nam ostaje kao element koji ne možemo nikada nacrtati u kodu je fotografija. I onda ćemo doći na poslednju stavku, elementi jednog dizajna, što su fotografija, tipografija ili fontovi i boje, white space i spacing. Pa to možete sami da primetite danas da je nekada na sajtu imamo fotografije 90% dizajna, tako? Znači to uvjeti fotografiju dobro i stavite lep font i dizajn je gotov. I šta se danas dešava? Možda ste imali priliku da kupujete template sa sajta, sa portala kao što su Team Forest i tako, Monster Template. I kupi se tema, i ono jako lepo izgleda, zašto je neki dizajner seo i to složio. Kada dođe klijent sa svojim kontentom, ja tačno znam iskustveno da je kupljena tema i da je ubačeno bez dizajnera kontenta. To više nikad nije lepo. Imate celu polemiku na internetu zašto tema ne izgleda lepo na kraju. Zašto ta lepa tema, koju sam dao $50,
ne izgleda lepo na kraju. A zato što je tamo urađena smišljeno, tako. Zato dizajn ulazi sa fotografijom, tipografijom, bojom, razmacima i spacijom. Ovaj deo ostavljam grafičkom dizajneru. Ovaj deo ovde, pogotovo white space i spacing, front-enders mora se baviti. I sad ćemo ovdje težiti na slike. Ok, ajde prvo boju. Možda ste vidjeli ovo na internetu nekad. Pa tako. Da li se ovo rodi s ovim, ili se pročita? Jako jednostavno. To su jako velike kompanije, vidite. Pa tako, ako je plava boja, sa corporate look, office, tako, HP, Dell, tako. Treba puno da razmišljamo da li će plava boja biti dobra za neku agenciju. Ako su boje narandžasti i crvene za hranu, tako, i bude u nama glad ili već šta. Ako je žuta, optimizam. Ako je zelena, ti smo to znamo, tako zelena tabla u školi na emociju. Ako ispoštujemo ove stvari, pozabavimo se malo fontom i odnosima razmaka između naslova i tekstova, mi smo radili 80% dizajna. Ako zanemarimo taj deo, možemo biti kreativni do besvesti, mi nismo radili dobru komunikaciju. Ovo je jako zanimljivo iščitati i to se inače zove color chart. Preskočit ćemo ovo. I da prođemo samo malo neke elemente koje su vezane sad za grafički dizajn. Šta ovdje pravi emociju na ovom primjeru? Pa fotografija, tako? Znači, bez nje svi ovi elementi, koliko god bili dobro složeni, neće iskomunicirati ono što treba da kažem. Da je nešto moguće. Sve konkretno šta? Ova firma se bavila donacijama, znači ne znate gdje biste da poklonite pare, oni vam nađu nekoga u svetu, negdje da možete da poklonite. Da li je to u Africi, da li je starački dom, negdje. Znači, fotografija, tako? Danas je font i ikonice podrška fotografiji. Ali pošto imamo widescreen, velike ekrane, u najvećem delu projekata fotografija je akcent. Idemo dalje. Bez zadnje kod hrane, tako i tih vrsta projekata, mislim, možete pišite šta hoćete ako niste stavili proizvod, neće biti kupljen. Ali opet, znači igra, tako, grafika je tu da ne smeta, ona je tu da istakne. Znači fokus je na ovom smutiju i ovim jabukama, a font je samo tu da naglasi neke stvari. Ok. Boje, valeri, ti odnosi senki, odaj neku dozu ozbiljnosti, logistike, nešto skuplje, tako, luxury ili luksus se uglavnom stavlja u tamnije boje, tako i kod fashion dizajna. Ali opet, da se elementi ponavljaju, fotografija koja ima priču, organizovan font sa nebim razmacima, gradacija u boji i stvari se ponavljaju i po neka ikonica, debljina, kada se dobro naprave odnosi, isto radili ova posla. Ok, ovo je real estate site, znači za iznajmljivanje i prodaju kuća. Kroz ovakvih sajtova korisnik hoće da ubaci što više detalja informacije. Tu postaje jako nezgodno, ja uvijek kažem pravimo Yahoo. Tako, kad dojete na Yahoo homepage, otvorite i gdje je resta. Ja ne znam gdje je resta. Znači, ono, sve je bitno. E sad, tu se trudim kao dizajner, tako da boje, ali opet trudimo se da razmaci, odnosi, white space, znači delina, tako, ako ste slučajno fronte daže dobili da su ove ikonice jedna pored druge razdvojite, tako koristite neki framework kao Gutenberg, bit će odvojeno u startu. To priča za sebe, ali dobra je stvar. Još jedna zanimljiva stvar. Vi pravite proizvod... Izvinite. Pravite proizvod koji morate prodati. Nekada će lošiji dizajn bolje proći zato što je bolje prezentovan. Znate? Da je ovo bilo samo ovako slika, ovog interfejsa, neki interni sistem, znači tu neki booking se radi nebitno.
ako mi to korisniku stavimo na monitor, on već ima sliku, mi moramo da mu serviramo. Trudite se da vaš dizajn, ako se bavite njime i predstavite klijentu, da ga prikazujete što realnije moguće. Znači, vizitka se ne pokazuje ovako flat, nego mora da se malo iskosi. Zašto? Zato što tako tržište diktira. Da li to sad obavezno nije, to nije bitno. Layout, još jedna stvar koja se malo iskomplikovala u web dizajnu. Jedna stvar koja se iskomplikovala je responsive design. Sad to je priča sama za sebe, tako? Evo, on kao kaže uf. Responsive design je jedna jako lepa stvar, ja sam jako volio da si igram s njim. Dok je počeo da me povikao. Da, on je krenuo pa je išao prvo na samo dve tačke da ga prelovim na četiri i na osam. I on skontali čeka, idemo li s full, znači fluidno, tako na svaki piksel mora se vidi, pa sad šta će biti? Skomplikovali priču i tehnički, tako. A i o tome kako grafički dizajn razmišlja kako će ovo sve da se slaže. S druge strane, dobili smo skroz nove layouta, tako. Header više nije gore nego sa strane, full vid slika, šta se tu pali, šta se ne pali, nije važno. U svakom slučaju, kada razmišljate kao web dizajner, razmišljate od 1920 do 320. U startu odmah, šta god, da je deo ekran i jedan logo. Probam da ga zamislim. Znači vizualizacija, što ga bolje isprojektam u glavi, manje ću tehnički da se mučim. Ovo je primjer jednog, to je webinar neki bio, znači, ovo je stranica, landing page, tako, koji ima rok trajanja od dve nedelje. I on nestaje tako. Ali, isto kao i u printu i u posteru, on mora da zadovolji neke stvari. I šta stalno primjećemo? Fotografija. A tako? Se složiti da bez nje, da je samo ova pozadina. Da vam ostalo u glavi. Znaš, zašto je fotografija bitna? Zašto ona komunicira? Mi smo stvorili da vidimo ljude drugi. Mi smo stvorili da gledamo pozadinu u boji. I zato se to sad radi. I opet, tipografija nije ali, je li tako? Boja u tipografiji, veličina u tipografiji i razmaci. Stalno se ponavlja priča. Isto jedan webinar nije bitno. Ali fotografija će ostati. Znaš, fotografija ostaje. To je ono što će ljude privući. Ljudi će nekada više se vezati za fotografiju nego što ovde one page ili marketing planner. Naprimjer. I budite sigurni, gledajte filma, tako? Mislim, u toj produkciji, sve fotografije, čak ne moraju da pričaju. I vratit ću se još ovdje jednom stvar samo. Ono sporedno. A? Ono sporedno. Sporedno ima se to. Da. Još jednom. Poznavanje grafičkog softvera. Ja se uvijek vraćam na to. Kad me pitaju kako krenem se bavim web dizajnom, ja kažem uči Photoshop. I kao kad ti kažu imam povišen pritisak, kada doktor kaže smršen. Smršen, pa da imamo šta još drugo može se radi. Znači, ne može. Ne može da je stavio. Znači, ne boji se krug sa kanticom. Paint bucket u ovom. Ne može se boji. Zato što u Photoshopu stoji raster, ali poslije piksel neće ga probiti i bit će krzavo, tako? Znači, ne može, zaboravi karticu. Moram da isečem, da nacrtam vektorski, da ubacim ingredijent, šta god, ne može kartica. Koliko... Priča mi se iskustva. Čim vidim da hvate u karticu kao boje logo, stane. Ok. I ja lično, nemam problem da prenesem sve. Zato što ti ja neću nikako moći da budeš dobar. Ako ti ne budeš sam radio. To su tehničke stvari, tako? Tehničke stvari prenosite, razmenjujte, morat ćete sami istraživati. Inspiracija, istraživanje i širina. Mislim, ne želim da vas ubeđujem, ali ono što sam rekao, nećete raditi samo jednu vrstu projekta u svom životu. To je nemoguće, tako? Klijent je u pravu i kad nešto radim, ubacujem se u poziciju klijenta. Ja neću ići više u detalje,
nego ću ostaviti prostor, zato što vi bolje znate što želite da čujete. Znači, od UX-a do pola front-enda, HTML i CSS, budite slobodni s nečim što se trenutno borite i svako pitanje je dobro i znači će ostavimo. Ne znam koliko imamo vremena, mislim, koliko je ovo bilo zanimljivo, ali ovaj... Pite ženo. A? Pite ženo. Ne, ne, oni su gotovi već, ja stavljamo da sam podlačio. Ovaj, znači, da li domenu grafičkog dizajna i tehničkog, ili čak i tih nedoumica kod front-enda gde se prepliče sa dizajnom, ako imate nešto, tehnologije, mislim, sve što mogu da odgovorim, znači odgovorite, ono što ne mogu, mogu da vas uputim, lekite da pitate. Niko ne zna sve, ali ovaj... Ali, da, pitanje uvijek postoje i ja... Da, to je glavno pitanje. Kad mi ljudi pitaju, ja bi da se bavim web dizajnom, koji je toliko široka priča. Neko će reći da je web dizajn onaj koji radi grafiku, radi front-end i podešava bazu i radi PHP. Neko, neki poslodavac podrazumeva da to je web dizajner. Pa sad i vidite. Gde taj živi i koliko je živi. Ovaj, ali da, eto, budite slobodni ovaj, bilo šta ako imate. Možeš par slajdera nazad da vratiš? Može, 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 hoćeš malo bolje. Ne, za jedan da te pitam. Još. Još? Da, još. E, recimo tamo, prije dole sitne slova, ko to može pročita, realno? A čekaj, a može, može, čekaj, dobro, ovo ti sad ovaj na monitoru, to ću odgledati. Ovo je malo rezolucija. Projektor je... Znači, možda to ne znači. Možda i... Na glavi neće. Moje? Isticanje tih slova, hvala Bože. Pa to može da, može, može, može da bude, okej. Okay. Možda ovaj konkretno dizajn nije završen. Kad uzao sam jedan primjer nekog, nekog, nekih 80%. A dobro, ovo se drugačije, drugačije se vidi. Ali evo, slažem se totalno da, na primjer, da je ova debljina fonta koja je verovatno 300-ka, to je neki Open Sans 300 Pompei, da bi možda bolje išao na 400 po normalno tako. Eto. Da. To je ovaj... To je bitno. Ali ovo se skroz drugačije vidi na monitor. To se nije. Ali okej, okay, zanimljivo, zanimljivo pitanje. E, to je bitno jako, znaš. Prvo ne daš, treba da bude tester. Znaš, jer dizajner, on ima svoj utisak tog, on je utisak umetnik, tako? I njemu je to bilo lepo. Zašto mu je bilo lepo? Zašto ja možda nisam pročitati piše. U stvari, mene zanima odnos ovih sivih i plave, a sad sam se smorio, pa me... Znaš, to je neka masa koja meni... Dobre, znaš, ne smeta ili smeta, znaš. A front-endaš uđe u detalj i može da pomogne. Ja se slažem. To, konkretno, Ivan meni često pomogne i ja ga pitam. I on često me nekad ono, znaš, skrenje, znaš. Evo može ovo, bolje. Znaš. To je onaj ego i ono, znaš, to pustite za sebe, možete slikajte nešto, vajajte, pa tamo držite. To ako neko gleda, gleda, ne gleda, ne gleda. Dizajn je ovaj primenjen, tako da ga budite otvoreni na ovaj slobodno. Ali eto, zanimljivo pitanje. Može, kod je većemo, na četiri ste. Jesi probao da radiš dizajn sa Gimpom? Jesam. Ovo te vas zanima priča. Pa jesam probao, da, probao sam dok nisam na posao dobio ovaj ali nisu smjeli da koriste logiku Photoshopa. Gimp. Upalite font da napišete tekst. On ne napiše ovako, nego otvori prozor za font. Automatski nema dizajna. Zato što ja hoću da povećavam ili menjam font, ali da mi ništa ne stoje ovde, highlightovano ili box, tako? E, to su stvari koje ubijaju kreativnost, ali da, Gimp. I šta je kod Gimpa, na primjer, zanimljivo? Dobar je za crtanje HTML mapa. A to ću dvojiti. Kada imate, zamislite, na sajtu imate mapu Amerike i da su sve zemlje iste skrene države, tako? Sad ih overujete preko zemalja i imate sliku, tako, tačno po konturi zemlje, tako. To može se raditi sa nekim PNG-ovima da se oni apsolutno namještaju. I onda kada ga se složiš, ovaj, rastavne se. E, kad se izvrta HTML mapa, a tako, koji ima svoju instrukciju neku sa koordinatama, to stoji kako god da ga pomeriš, a to treba nacrtati. Jednom projektu sam
to radio Gimpu i on je odradio. Tako da, Photoshop 95% u mom radu, ali naravno, pored postoje alati Macromedia, Flash, crta, vektor, bolje od svih. Sad, to što u Macromedia Flashu, ti nacrtaš vektor, uzmeš gumicu i brišeš ga. Gumicu i brišeš, znaš, za brzu ilustraciju, u svim ostalim vektorskim programa ti moraš da crtaš krive, tako da paziš, ti probio poligon, nije. Photoshop, u Macromedia Flashu, snimim kao PDF, PDF-e sam vektorskim, tako se ga imaju, ubacim ilustraciju, gotovo. Znaš, koristim olovku da bude smooth linija, ali za brzo brisanje vektorske grafike, znači flash. Da, okej, to je priča za sebe. Ali, blaga je konfuzija u grafičkim programima, ali imat ćete dodira sa raznim. Neki su nečemu bolji, ali na kraju ostaje Photoshop. Koji je ono 90% posla. Zbog te tehničke stvari, zašto su otkupili prava na kako se pokazuje ovo, kako se pokazuje ovo, ja gledam neko drugi dubaci u svoj software, on mora da, ne može ništa, mora da napravi kao Gimpa, tako da ne može ovdje da blinka, nego mora da se otvori browser, naprimjer. Ali Gimp da, koristim ga ponekad i odrađuje super. Šta je HTML mapa? Šta je HTML mapa? Jeste imali priliku da se susreti sa HTML mapom? To je najstarije iscrtavanje vektorske grafike. Sad se koristi SVG, tako? Evo. Možemo SVG to lepo da slijedimo, u ilustratoru iscrtamo objekat, podelimo layer, iscrtamo kao SVG i dobit ćemo koje posle možemo da borimo, ako je CSS unutra napolje. Pogodit ćemo mi background, color i to. Ali HTML mapa, to je ovakav kod. Od koordinata. I, znam se imate ovako trougao. Evo. Čekaj, stavi to. Grafički dizajner, ja preporučujem da se hvata sve što mu dalje, znaš. Pa ćeš isplivati. Znači, od projekta do projekta. HTML. Mapa. Mapa. Ne gleda da je ovako obavezno. Da, nije loše bilo. Da ćemo da staviš onda da ne smete šta. HTML mapa istrtava koordinatu objekta. Znači, ima ograničeni broj tačaka i ne mogu baš da se crtaju konture, znaš. Sad, neki nosi to, ali može da iscrta osnovne oblike, elipsu i neke triangle. I one su najčešće koristane. I znači, šta kaže? Renderujem odavde do ovde, ovo ima x, y, x, y, x, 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 t, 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 t. Znači, on emulira SVG na prvi. Pa da, to je stara verzija SVG. To je stara verzija SVG. Zašto još uvijek je neko koristi? Zato što svi čitaju kada ima ovako. Od Explorera minus 1. Znao sam da što je kraja. Ha? Znao sam da što je kraja. Ali okej, redi se koristi, sad se koristi sa Google. I danas, da se vratim na priču, sve može se napraviti. Znači, ako se bavite dizajnom, front-end da me kaže ne može, nije u pravu. Ja sam počeo učiti front-end daš, to moj front-end daš je rekao da ne može. Jeste, ja sam krenuo, znao sam neke osnove. I na već četvrto ne može, ja sam rekao, ajde vidimo, znaš. Mislim, kako ne može kad je onaj tamo napravio da stojimo. Sve može, bukvalno danas CSS trojka kao Photoshop, ima senku, ima bordere, ima gradijente, ima oblike, ima shape-ove. Osim fotografije, sve se crta u kodu i da sam spominio onaj in-browser editor. Uđete u F12, na belo, pored HTML se kuca, odmah ga farbam, a tako, ako radite na svom računaru, koji je na sredo, možete dodati save i izmene da se radi save. Nevjerovatna je priča. Tako da,
ja ohrabrujem moj frontend naše da se upuste malo u grafiku, a još više dizajnere da se upuste u frontend. On će znaći šta ja pričaju. Ja kad sa Ivanom pričam, mi se razumemo. A tako? Se razumemo, zato što ja, ako znam HTML CSS na nekom nivou, ja neću pričati bez veze. Tako. Isto tako ako kolega zna da uđe u Photoshop, a tako, već sam par puta pokazao da eto, ja to ovako složim, ali ovako se vadi napolje, on će se oprati, tako, to nije problem. Ovaj, granica je tanka i sad mi možemo imati predavanja o Photoshopu, o tome kako se čita brief i kreće u list, što si pitao, o tome kako se ono što sam nacrtao u Photoshopu ja pripremim u CSS-u i HTML-u. Dešava se tako da ja složim CSS, znači ja sam nacrtao nešto i vidim, ah, iskomplikovao sam. Neću ja da teram frontend daša da on meditira na tim i da daš. Uđem u inspektor, nacrtam, kažem mu evo ti klasa, zamijeni ako ti odgovara neka druga, to je već tvoj deo, ali unutra u klasi to će tako da izgleda. I ne možeš se baviš tim. Ako to tako ne radi, ja stvarno ne znam. Mi smo prilike radimo agenciju koja to, znam da je to baš striktno odvojeno, bukvalno se ne vidi u različitim sobama, nekad su u različitim gradovima. Ja verujem da tu onda jako mnogo testiranja i da se puno vraćam i naprijed nazad. Zato pokrijte taj deo, zato što nije komplikovan. Sad da vi kao dizajner treba da uđete napravite neki backend ono ljudi, ja bih pao na pola tako. Ali CSS i HTML je smiješan. Ako se bavite njim, ono je logično. Zašto je smiješan? Zato što vidiš šta radiš. Znači, ne možeš da programiraš 2000 linija koda da bi dobio rezultat. Ti si udario boju i ona je tu, razumiješ? Zato po grafike taj moment je mnogo lakši. Tako da, da, granica je tanka, ali eto, znači upustiti se u svaki element. I fanatičan pristup. Maksimalno fanatičan. Jedno bar godin dana života. Što znači, nema ništa. Da, možete se baviti ljubim stvarima u životu, ali kad imate problem, sedite 8 sati i ne ustajete već mali. Samo tako se napreduje i tako se dižete sa stepom i tim stepom. Ako imate još neko pitanje, tehničko, možete Photoshop nešto pitati ako vam nešto. Photoshop se radi svaka stvar na 8 načina. Bukvalno. Ne znam što ste ga tako napravili, ali redi. Znači, vi možete budete bajar, možete u Photoshopu koristiti 4 alata i napravite svu grafiku koju sam pokazao, a možete koristiti one presete, plugine i to, pa bude biti rezultat. Pitanje je samo kako pristupimo to, ali da. On je neverovatan program i dosta kompleksor. Sad smo ubacili 3D grafiku, modelovanje, video smo ubacili. Jer da baš nešto kad dobro, ali da, ljudi prave animacije za spotove u Photoshopu. Da prijatelj, jedan u Italiji, on to šak. A spoli mu radi, znaš, on mogo to u After Effectu, a samo je to ono kao fetiš, sad će u Photoshopu. Znaš, i bolj, ono, Photoshopa neke. Pa dobro, može, znaš. Eto je taj fanatičan biznik. I onda, da. Živi organizam, stalno se uči i nikad neće ti nadi sve. To bez dalje, ali svaki projekat ste bolji. Eto, da, to je u suštini neka, sad svaka ta cijelina koju sam ja izdvojio može da priča za sebe, ali pre svega tehnička potkovanost da bi kreativno došla do izražaja. Ne ide drugačije. Eto, toliko sam imao za večeras, a da, sad, eto, možemo još pričati malo ovako. Bez snimanja, da.